ostaje jedno žal, pre svega kod mene, siguran sam i kod igrača, za te ispuštene bodove koji su, neću kažem lako, ali mogli da se donesu iz Paraćina u jednoj utakmici koju jesmo imali inicijativu, koju jesmo dominirali, ali nekako onako, dobro ste rekli, dosta jalovo. Jedan detalj, neki nesrećan slučaj da napravimo neki niz grešaka, pa da dođe do toga nas lopta pogodi ruku i da izgubimo utakmicu koju ni po čemu nismo trebali da izgubimo, bar smo mogli da donesemo bod kad smo već bili takvi kakvi jesmo, a nismo bili dovoljno dobri kao prva četiri kola. Bez neke inicijative i to je ono što ne sme da nam se ponavlja, a imamo utakmicu i protivnika ispred sebe gde smo dosta lako u prvom delu ostavili ta dva boda, ekipu koja igra dosta promenjivo, koja nema neku stabilnost u formi, koja je izgubila 5-0 na Vlasini, a 5-6 dana posle toga pobedila 5-1, tako da neke amplitude dosta u njihovoj igri. Jedna ekipa koja je, s obzirom da je na ovaj ligi dosta stabilna sa osvojenim bodovima i vjerovatno neće imati problem da ostane u ovom rangu, što im je sigurno i cilj. A mi imamo opet svoj cilj, neki znamo da možemo i da moramo da pre svega popravimo utisak sa te zadnje utakmice i da odbranimo naš domaći teren, a to radimo u kontinuitetu u zadnjih, ja mislim, 4 kola i opet se nadam da ćemo da nađemo istu inicijativu i neka bolja rešenja i bolje i više nekog samopouzdanja i više drskosti neke fudbalske igre i da poentiramo ono što smo uspevali u nekim prethodnim utakmicama da rano otvorimo protivnika ovde, to je negde ključ. Neki put ide lakše, neki put malo teže, ali nadam se da ćemo nadam se ranim vodstvom sebi olakšati situaciju da igramo rasterećenije, da igramo s manje opterećenja i da budemo efikasniji nego u prethodnom meču. Nadam se da ćemo da se bolje namestimo, da uđemo s boljom energijom. Mislim da je to bila suština, to sam rekao i u poluvremenu, nismo dobri energetski, onda neke stvari se dešavaju koje ne bi trebale. Pričam za Paraćin. Nadam se da su to shvatili i da ćemo da nastavimo, odnosno da se vratimo tamo da smo stali protiv Timočanina. Božidar je tu, ne znam, negdje na 50-50, on je počeo danas da radi s nama komplet trening sa loptom, pa ćemo da vidimo. Biće on u sastavu, da li će početi, da li će igrati, vidjet ćemo odnosu i na ovo koliko treba. Mi već za 3 dana posle toga igramo na Vlasini, meni je prioritet da on tamo bude zdrav. Vidjet ćemo se u dogovoru s njim i da vidimo kako se osjeća. Kartona nemamo, imamo ovog malog Olivera Tošića koji je povređen, koji neće biti u konkurenciji, a ovi svi drugi su tu. Mali Stojković je posle dugo pauze igrao tamo 10 minuta više s jednom prilika nego što je bio u stanju, ali eto, takva utakmica bilo pa smo nešto kao probali i on se tu vratio u trenažni proces, tako da eto, s te strane smo okej, okay, eto, kažem, čekamo Božu da vidimo koliko će moći i šta će moći da nam da i to je to.